Dobro jutro, drugari. Evo nas opet, danas je sreda, novembar, već je boga mi hladno. A šta znači sreda za nas u ovom kraju Kanade? Znači da se danas nosi đubre. Kao što možete da vidite, svi ispred kuće su izbacili kante, kese, reciklažu. Pa ću ja sad vama malo da pričam o tome. Ovo je naše đubre. To sam ja sinoć pripremila, ali nisam mogla sinoć da snimam, mrak je bio, pa ne biste vidjeli ništa. Šta se tu dešava? Ajde, krenemo odavde. Nama đubre nose svake srede, to jest reciklažu i ovu zelenu kao ostaci od hrane, bašta, košena trava i lišće, to ide svaku sredu, a regularno đubre svake druge srede i imate pravo samo na 2 kese, kante ili kako god već. To je najviše 2. Evo vidite, komšija ima jednu reciklažu i 2 kese. Ono tamo je zgrada pa ima dosta kanti, oni imaju, dozvoljeno im je više. Pivske flaše nisu naše, od stanara dole, to sam sad izbacila, jer da sam izbacila sinoć, neko bi već bio tu i pokupio ih. Imamo ove alkoholičare, oni idu skupljaju te flaše i limenke i onda idu tamo u te prodavnice i zamenjuju za pare ili za piće, šta već. Reciklaža plava i ova kao siva kanta, u sivu bi trebao da ide papir, u plavu ide plastika, svejedno može i obrnuto, samo da je sortirano, to je bitno. Ili možete koristiti ove kao providne kese, ali mora da bude providna da se vidi šta je. Znači nama je ovde plastika, ovde nam je karton, papir, ovde šta imamo? Đubre regularno. Ako hoćete ekstra još da izbacite, onda morate da idete u prodavnicu i da kupite neke stikere koji koštaju $3 i na kesu zalepite taj stiker na vidljivom mestu i onda on kad dođe da nosi đubre vidi da ste vi platili za ekstra đubre i odnese. I na kraju ovo zelena, mi je zovemo compostable, ili ti šta već može da satrune u prirodi, jel? Ja tu imam samo neko suvo cveće što se sušilo, bilo ispred vrata, i imam jednu dole kao bunderu, to mi je isto bila kao dekoracija ispred vrata, pa je već trula i ide u smeće. Zašto reciklaža ide svake nedelje, a obično đubre svake 2 nedelje? Jel, ljudi su bili lenji da razvrstavaju reciklažu od običnog đubreta i onda su tako sve bacali u đubre, bacali i ljudi nisu mogli više da stanu na kraj tome. E sad, reciklaža svake nedelje, đubre limitirano, samo 2 džaka, svake 2 nedelje, pa ti vidi šta ćeš baći. Da li ćeš da kupuješ nalepnici, da lepiš za reciklažu ili ćeš da sortiraš? Pa naravno ćeš da sortiraš. Znači, podstiču nas da odvojamo reciklažu i da bacamo posebno. Drugari, evo opet mene. Idem do prodavnice brzinski, samo da kupim krompir mi treba. Danas sajim popodne hoću da im spremim neki gulaš, ali nemam krompir za pire, tako da idemo to brzinski da uzmemo. I čisto da vidite, idemo u najobičniju radnju, jeste velika, ali prodaju samo hranu, jer ako odemo u ove velike radnje sa, hoću neka pređu ulicu, puštam, znate to. Ako odem u velike radnje gdje ima i novogodišnji nakit i sve, ja odatle ne izlazim 2 sata i od ručka će biti ništa. Ništa, skuvala sam za 2 dana. Ništa, brzinski da vas odvedem, da čisto da vidite da prozujemo kroz radnju na Prezaka i to je to. Inače idem na istu onu stranu gdje sam išla u onaj thrift store. Tamo je ta neka plaza, tako da vidite. Znači samo brzinski i tu skupljam neke poene, neki šerpe, mogu se kupe jeftine jako, a da skupite dovoljan broj poena. A zašto ja vama sada snimam? Ajde malo ću nam prebaciti da vidite gdje je da vidite šta se dešava.
deca idu u školu. Ovo je sad zeznuto vreme, 9 sati. Osnovna škola sad počinje. I onda svuda ima dece. Evo kao što vidite ovo na semaforu, to su sve volonteri. I oni dođu ujutru kada je kada deca idu u školu i popodne kad završavaju i prevode ih preko ulice. Znači, ako imate ovu ženu ili čoveka na raskrsnici, semaforom ne važi ništa. Dok ona ne zapišti i sprovede vas tu, nema prelaska ulice. I to mi se sviđa. Nema da mislite da ovo sad kako deca, kako će pređu ulicu i tako. Kažete deci pređite ulicu tamo gde je taj i taj čovek i oni pređu. Evo, taman sam baš lepo uhvatila, nadam se da vidite lepo. Evo, ako ona dođe do pola ulice, pusti da pređu deca i ljudi, svi. Nema veze. I ako sam ja ne prelazim dok ona. Jedna se izvikala na mene, meni je zeleno bilo na semaforu. Ona kaže, ne možeš ti da prelaziš dok ja ne zapišti. Sviđa mi se to i to su sve volonteri, znači rade za džabe. Prijave se i rade za džabe. Mi smo stigli, boga mi da je evo sredina novembra, boga mi je jutros bio mraz na kolima. Joj, ja ne volim zimu nikako, ali šta ću, moram. Tako smo zemlje odabrali. Ali se onda više radujem proleću i letu kad dođu. Ništa, idemo uzeti krompir. Da, i zašto ja vama počela sam pričam, zašto ja vama snimam uopšte ovo? Snimam, muž kaže moraš da snimaš video, moraš da snimaš. Ja kažem snimat ću im sutra kako izbacujem đubre i to ću ja da pričam 10 minuta, ja pričam o tome najmanje. Ja kad se navijam mogu da pričam koliko hoćeš. Međutim, snimila sam i to što nemam ja tu šta vama da objašnjavam sad. 10 minuta u vezi đubreta. Gluposti, ja što. Sunce upeklo, a hladno. Napolju inače evo 3 stepena. I tako ovaj malo čisto dopunim video da vas provedem kroz radnju. Ovo znači ono najosnovnije za namirnicu i recimo među najpovoljnijima i dobro izbor voća i povrća imaju. A spremamo, mi ćemo jedan dan u jednu veliku radnju gde mi uvek idemo baš da kupujemo na veliko. Mislim ono, kao za među dan, 10 dana ili kako god već. To ćemo da snimimo, a ovo sad samo brzinski. Evo nas, znači stigli smo, to je Nofric. Znači osnova radnja za ovo. Kući za namirnice, to što treba, znači samo brzinski, idemo ništa nešto ekstra. Ne znam šta ću uspjeti sve da snimim, znači treba mi krompir, treba mi nešto da nabijem do $20 da kupim, čisto da uzmem tu nalepnicu i što skupim za šerpe. A i treba mi parmezan, to znam sigurno. Ne za danas, ali nešto. Te nalepnice, dodatno 75% popusta na šerpe. Nije loše. Treba mi 20 nalepnice, ja mislim da ja za sada imam 15. Ja baš slobodno mi kupi šerpe. Znači, voće, povrće. Svašta ima lepi izbor. I fora kod ovih radnji, kod svih radnji, one uglavnom, evo sad je tu dečko, ajde, zato što je verovatno voće i povrće, pa puni, inače ne dopunjavaju radnje u toku dana. Puni se noć, oni imaju noću smenu, puni se. Banana 59 centri, pound, znači pound je 450 grama. $1.30 po kilogramu, to je znači 75, a manje od $100 otprilike. Neke šljive čudne nikad nisam. Ja ne mogu šljive, da sam mogla slobodno uzeti. Ajde uzem malo. Ništa, uzela sam šljive. Šargarepe, luk, toga imam. Valjda imam luk. Sloba mi kupio 10 kila luka. Znači, krompiri. Da li ću žuti ili beli? Aj, žuti ću beli. Žuti kao onaj već opran krompir. Ajde uzet ću ovaj. Niko ne zna šta kupuješ. Inako mi pola sata ne pojedemo odmah i ajde da jurimo parmezan.
meso ovako. Retko gdje ćete naći da oni su, ni kolica ni korpu nisam uzela ništa. Salama $4, mislim kao salama, 150 grama. Da uzem to slobije, neću. To ću sratim u onu pekaru, tamo imaju setske lepo. Evo kao čurka, čureći verovatno prsa za pečenje. Šta meni treba? Meni treba parmezan, a gde ću ja to da nađem sad? Hemija. Što je ovdje? Znam da je sir, ali stoji na polici, inače, ko što je doma. Ja se izvinjam, ja stalno psujem. Ovo je baš onako loše. Ulje, znači ulje kao da je zlato, brate. Znači, ulje od mešanog povrća. Koliko? 3 litra, $10,5. Ovo je njihova robna marka No Name, $8,5. Kanola isto 8,5. A ovo suncokretovo ulje 3 litra $13. To znači deru je. Vidi ovo majkiti, $22, čovječe litar masla. Ovo je ludilo. Jel, gdje je to mogu sada naći? A ne pričam se sad s ovim ljudima. Sam i za sebe, a ne za ljudi. Eto. Slamčice papirne svuda sad, naježim se. Plastične više ne mogu da se kupe. Možda negdje, ali teško. Ne, možda je ovdje negdje. Evo ga! Parmezan. Ovaj 3 stele ne valja ništa, to nije vidjelo parmezan. Ajde će ovaj. I ja sad nemam više ruku. Ja mislim da sam ja to doterala do $20. Ja se izvinjam što tako. Da sad idem na kasu, neću da snimam kasu, ne znam da li smem. Makarone. Ne znam da li smem, a i sve treba mi aplikacija na telefonu da skupim te kupone što skupljam. Daj samo i ovo da snimim. Znači ova radnja samo za prehranu. Nema ništa što bi me, mami para. Ima ovo kao su počeli za novu godinu. Cene, meni je to mnogo. Onaj kao kalendar što otvarate svaki dan po jedan dan. $17. A tu čokolade nema, nema ni 100 grama kad se to sve skupi i svakog prozorčića. I tako razne. Lind, Nestle, Kinder Bueno. Ovo znači 328 grama Kit Kat, sve mali unutra. Ovo je ostalo od Halloweena i čokoladice su u obliku kao Halloweena, šta god, i to je na sniženju, $3,94. To nije loša cena, uzela sam prošli put, ali moj sin je pojeo za 2 dana, tako da ne vredi da kupujem, jer on ne zna da staje. Ovo su neki, ja ne znam kako se ja zovem, slatki hleb. Ja to ne volim, panetone. Italijanski neki hleb što oni jedu za Božić i tako tim praznicima. Mislim da ovaj nije loš, možda ovaj sa čokoladom. Red Bull naravno svuda. Evo jedino što ima što nije prehrana. Evo neke flašice i tako svašta nešto. Ništa, idem na kasu i idem kući. Reći vam koliko sam para potrošila, to brzinski za 2 minuta. Ništa, evo izašla sam iz radnje, brzinski sam bila, nisam ni imala za $20 da skupim ovu za markicu. Znači, šta sam kupila? Šljive su mi izašle, pola kila šljiva, ono malo što sam uzela, 585 grama, $5, znači deru, $8,8 je po kilu šljiva.
Pa je, boga miš. Krompir $5, 10 poundi, znači to je 4,5 kila, $5, to je okej. Uzela sam onaj sir, $8, onaj parmezan u mali, to mi je okej, ajde on se ne trošimo toliko. I to me je bilo izašlo $18. Ja šta ću, ajde, žvake do $20 da skupim za markicu koje su mi totalno nepotrebne, ali to mi je bilo najbliže na kasi, mislim. Ali trebaju žvake, bombone, mislim, samo ne znam ko će to da pojedi. Da ću ih stvoriti pa nekim u to. Ništa, idemo kući, idem da spremam gulaš, popodne radim, valjda ću stići, sad ćemo zakrija, da. Smutim i dojušnim krompir, pa nek oni skuvaju pire i nek naprave, valjda znaju, ili ću ja sve jedem. Tako da je slobodan sa prepodne, ja sam prepodne. Sina sam odvezla u školu, ćerka ima fakultet, mislim samo sat vremena, fakultet sat vremena dnevno, to u životu niste vidjeli. A plaćate Boga oca. Ali nema veze, to je druga priča. Dobro smo prošli za ovu njenu, ovo je prva godina na fakultetu, odlično smo prošli. Ako vas zanima, samo pišite šta vas zanima da pričam. Ja malo pričam svašta, samo ne znam šta vas zanima. Da ne lupetam, a nikog to ne zanima šta se dešava. Tako da, ništa, idemo kući, spremamo ručak. Ljubre ste vidjeli.